Dok je Ana pokušavala da zaspi, Zvezdan je neprestano šetao iz spavaće sobe do garderobera. Više puta je kružio oko njenog kreveta, a onda se u jednom momentu zaustavio naspram nje. Gledao je par sekundi i zatim pljunuo. Šokirana situacijom, Ana je glumila da spava, a on je ovaj potez posle par minuta ponovio još jednom. Gledaoci su ostali u šoku zbog ovoga. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.